Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Pre svega želimo da vam kažemo da obavezno lajkujete ovaj video. I da ako se prijavite... volite čudne story time. Tako je, mi ćemo sad nešto jako smiješno i jako zanimljivo da mi ispričamo, ali pre toga, ako niste još uvijek prijavljeni na naš kanal, pritisnite dugme, prijavi se, pretplati se kako god vam piše crveno dugme, a ako to dugme nije crveno ispod našeg videa, to znači da ste vi već prijavljeni na naš kanal i zbog toga vam hvala puno, ali u tom slučaju provjerite da li vam je uključeno zvonce, kako bi vam stizalo obaveštenja kako god izbacimo novi video, one dve crtice. I još jedna stvar, primetile smo da na Instagramu koji je ažurirao i koji ima novi, kao novi ažuriran Instagram, možete da uđete na naše profile i da kliknete također zvonce kako bi vam stizala obaveštenja za šta god mi objavimo. Yes. Ja sam Anđelica. Ja sam Anđelica 3A. I možemo da krenemo u novi video. Ovako, danas ćemo pričati o... Sad sam htjela kažem mojim, ali trenutno našim komšijama, mada sam ja više doživjela sa njima. Nađa ima malo više iskustva s obzirom da imamo jako čudne komšije. Oni su najgore i najbolje komšije, znači sve u jednom. Prvo da objasnimo kako mi ovdje u ovom stanu živimo. Znači, mi živimo na prvom spratu i na prvom spratu ima četiri mala... studija, to je garsonjere, kao što vidite, jedna soba. Da. Što je za Nađu bilo sasvim dovoljno za nas dve, užasno. Ali... čak je za mene bilo malo. Pored nas ovdje, ovaj zid... I za ovog zida koji je jako tanak, s koji se sve čuje, to dobro zapamtite. Žive naše komšije o kojima ćemo pričati, pošto se sa drugima ne dodirujemo. Njih samo vidimo. I na terasi se vidimo. Sad. Tu žive... čovjek je žena. Žena ima 50 godina, čovjek ima 39. Oko 40. I oni su zajedno, oni su par. I oni žive zajedno već par godina. To je jako bitno da znate, da su oni par i oni žive zajedno već jako dugo godina. I sad, ja sam zapisala, moram da budem iskren, zapisala sam pa jedno 6 situacija. Da. Ja kad sam došla, oni nisu živjeli ovdje, to je živjela neka porodica sa malom bebom i zato su se oni ucelili. Ali moram da kažem da prvo večer kada smo Nađa i ja spavale, da je... Bebe je plakala. Bebe je plakala, ajde što je beba plakala, nema veze, nego što ujutru bilo je 7 sati možda, nešto je strašno lupilo, lupalo, sećaš se? Ja se mnogo sećam da je mene to toliko uplašilo da sam se ja probudila. I kasnije smo, pa ne znam, vrata možda, kasnije smo shvatili... Kad nema vrata? Kako nema vrata? Pa vratima se oni napolju lupili. Nešto je lupilo i onda smo, ja sam tad shvatila da se sve čuje bukvalno i kad prije, i svađali su tu ujutru. Nebitno, te komšije su se ocelile, došli su ove novi. I došli su ovi. Jedno vrijeme je bilo prazno, onda su došli ovi i njih je prvo mama upoznala. Oni su došli u oktobru prošle godine i mama ih je upoznala prvo na terasu, tu još pričala sa ovom ženom. I kad je mama otišla, ja sam krenula da pričam sa tom ženom. I sad, naša prva situacija gdje smo se, recite, malo više upoznali, znači ja i žena od 50 godina, koja je jako zanimljiva, znači jako mi je draga i bit će mi teško da je ostavim kad se ocelimo, ali nebitno. Prva situacija... Moram da napomenu da je malo luda, ako ćemo iskreno. Oboje smo ludi. Da, nisu baš čisti, ali iskreno. Ali stvarno najiskrenije. Prvi put kad smo se mi tako, recite, združile, bilo je kada ja nisam imala struju 3 dana, to jest ni oni, niko nije imao struje 3 dana u našoj zgradi. Iz razloga što... Iz razloga što na naše gaze nisu platili struju. Iako oni jesu platili. Iako smo mi davali pare za struju, ne. Gasili su struju na 3 dana, tad je bio haos, znači kiša, hladno, nije mogo da sjede, da se sprema da sjede, nije mogo ništa, bukvalno bila je katastrofa. I ona žena, ja sam stigla kući, onako bila sva kao u nekoj depriji, u fazonu šta da radim, i ona je izašla iz svog stana u tom trenutku, kad sam ja sjedla i rekla mi, a ćeš idemo na pivo? Ja sam šokirala, rekao ajde, jer je ona rekao da će ona da plati, rekao ti si student, ne možda platiš, rekao ajde. I mi smo otišli i sele... tu blizu, prvo smo pokisali da smo otišli, ali nebitno, sad smo tu blizu u
neki bar, nešto kao, ne znam, nešto malo. I mi smo popile jedno pivo, popile smo drugo pivo. I onda je došao neki njen prijatelj koji je seo tu i krenuo priča s nama, koji nam je kupio i treće pivo. I ovi ste se napile? Nismo, ali ono, to je stvarno bila malo vesela, moram da kažem. I uglavnom tu smo pričali, ona meni pričala celom svom životu, o svim svojim bivšim momcima, o svom bivšem mužu, o svojoj ćerki. Ima, ima, ćerka je, ima 24 godine. Znači stariji od mene, jazila. I tako mi je pričala o celom svom životu. I nije mi mnogo pričala o problemima koje ima sa ovim, ali bilo sam kao nervira je ovo, ono, što je meni bilo normalno, ono, normalno je da se nervirate. I to je bilo to. I onda smo se mi tako ponekad vidjeli, ja sam joj kao stala da je zdravo. Da si zapisala jednu situaciju, mislim da nisi, a ja ću da ispričati sigurno. E sad, posle toga, znači, krenule se njihove stalne svađe i svađe i svađe. Ja sam ih stalno čula zato što se sve čovjek kroz ovaj zid i stalno su se svađali i svađa sve čovjeku i zderu se svađaju 7 sat vremena i onda se smire. I onda posle ja izađem na terasu, izađe ona na terasu pa mi priča kako su. Rekao, znam, čula sam. Ja sam mi pričala, rekao, znam, čula sam. I ona kao, pa pretpostavili smo da čuješ. Čula sam i neke druge čudnije stvari, ali ne. Evo, ja ću da vam objasnim, njen način krevet je ovako, zid je ovako, njihov krevet je ovako, pa... Pa, vi ukapirajte što sam ja čula. Dalje. Posto se malo više posvađali, pa tako više ne bilo. Ali, realno. Onda, sljedeća stvar koja sam zapisala. I ja. E sad, ovo je bio onaj trenutak kad sam jako bila stvarno još nije okej. Zato što ja sam bila kući i neko je krenuo mi lupa na vrata. Čula sam neko vikanje dranje, neko je krenuo mi lupa na vrata. I ja otvorim, neki čovjek, nema pojma ko je, kaže mi, doveo sam tvoju komšinicu, molim te dođi, ja moram da idem na posao, ja ne znam šta da radim s njom. I ja znaš onako, ko, čovjek, da idem šta, ja sam ušla. Ona je žena, ležala na krevetu, ovako. Sa majicom, znači dino tamo ovako preko glavi, tu je sve voda, znaš, ovaj čovjek je polivo da se ona razbude, ne znam šta. Ona je bila mrtva pijena. I plače, i plače, i plače. Ja, znaš, sad spustim mi tu majicu, ako je podignem, stavim je da sedne, pa ja ako ljuškam. Rekao, šta je bilo? Znači, vi ne znate koji je to doživio. Ja, rekao, šta je bilo? A gledala sam, kao da je bilo tako. Ajde, kao ono plače, šta je bilo? Smirite se, smirite se, mislim, ja joj persiram. Iako, ono, realno, mislim, ja moram da persiram, ne bi mogla da im ne persiram, uglavnom. Smirite se, smirite se, prekinite da plačete, ja nisam znao što više da radim. Ja uzmem, dam joj da pije vodu, ona znaš to kao malo smiri se, kao šta je bilo, on mene ne voli, on mene sigurno, ja, ne znam da li da kažem. Kaži, kaži! A čekaj da ti kažem. Da, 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 da. Sačekaj, na ovom vijesti. Naše gazde stana su gej. Znači, pa šta je smiješno? Ti, kako si to rekla? To su dva čoveka koji su zajedno, koji su u braku i izdaju ove stanove. I sad, zašto je to jako bitna stvar? Zato što je ona žena rekla, ne znam, tu je bio neki problem, nešto, oni nisu mogli da plate stan. Nisu platili, evo, znači, nađe bi spričao jasno i kako je bilo. Nisu platili kiriju, nisu imali pare, on je došao da lupa na vrata, gazda. Ne, to je ona meni tad pričala, ja sam tad zapričala. Jedan od gazdi. Da, on je to večer došao da lupa na vrata, oni su zajedno bili u krevetu. Njen partner, ne znam, njen dečko, je ustao iz kreveta, otišao do gazde, otvore vrata, popričao s njim, zatvore vrata, obukao se i izašao. Sad, ona je meni rekla, kaže, zamisli, on je išao tamo kao da ga vodi, da mu pokazuje neke stanove, posadi. Ko zna šta su radili stanovi, pa ti je unatuli. Pa platim na tebi. Strašno. Kaže, nismo na kraju ni platili kiriju. Ja sad u njima pokušavam da... Meni je smiješno to što mi je ona pričala. Mislim, dođe, mislim, ona mogu se smijen da žena plače. Da, pa ona je misla da on nju prevario s njim. Da. I tako je bilo. On mene ne volio, ono ovo, ono ono. Ja sam nju tu smirila, oni su se posle pomirili, on je došao kući i to je to. Sljedeća stvar. I ja, ovo je njihova najveća svađa. Ne. Ovo je njihova prva najveća svađa. Uglavnom, ja sam jedno večer bila ovdje i tu mi je bilo neko društvo i samo odjednom, jo Bože, samo odjednom vika, dreka, katastrofa, čuju se vrata koje se zalupavaju i neko odlazi.
I sad ne znaš šta se desilo, šta. Mi smo izašli na kraju iz stana i otišli dole, gde sam ja videla nju kako trči napolje. Znači, on je izašao i videla sam nju kako izlazi napolje. Ja sam je zaustavila, videla sam da je nije okej. Rekao, šta je bilo, šta se desilo? Ona kaže, posvađali smo se, on je katastrofa, on mene ne voli. On se drogirao, novo, novo, svašta mi je što su napričala. A s druge strane, je moje društvo njega uhvatilo i on je njima pričao, razbila mi flašu na glavu. Ona je samo patila flašu od vina koju je ona tad popila i razbila njemu glavu. Njemu čoveku išlo piše krv na glavu. Nije smešno, bože, ovo nije smešno. Apsolutno nije. Ali oni to tako predstavljaju, oni se sad oni se smeju tome. Znači, meni ne znam, to mi je mnogo čudno. To je meni katastrofa, ali oni njima, oni to se debanciju rade, života. I uglavnom, on je pričao kako on nju ne voli, kako ona ovo, kako ona ono. Ja sam nju dovela ovde gore, gde sam ja nju snimala, smirila, dala je kafu. Ne, smirila, nisam ju snimala. Dala sam je kafu, ono, da sam malo nam dovedu u red. Moja društva se ponovo popila da dođe po mene, naravno. I ona kao bilo, šta vam je rekao, šta mi je rekao? I sad oni neće vam kažu, znaš, rekao da te ne voli, rekao on. I oni umjesto da kažu nešto blaže, oni kažu, ne, on ne, on se kaje. Ona žena u tripu, da sam stvarno kaje. Ali to ih je pomirilo. I onda su oni tu pomirili i tu ništa nije. Učinili ste dobro stvar, dobro delo. Ja mislim da laž nije dobro delo, ali nebitno. Uglavnom, oni posle toga se jesu malo svađali, malo nisu, tako to je bila redovnost kod njih. A posle, velika svađa kad je mama bila tu letos. Ja nisam bila tu, ne znam gde sam bila, ali znam da kad sam došla kući, mama mi je rekla, vi se svađali, drali, ko zna šta sve radili, lupali na sve strane. Rekao, ne brini mama, to je, nije rijetkost ovde. I ona kao, okej, i ja sam sedela tu i sad nikog nije bilo više u stanu, jer se niko nije čuo. I samo se čuje ona kako dolazi lupa na vrata i zove i dere se, znam da si unutra, otvori, zvaću policiju, pusti me u ovaj moj stan. I niko ne otvara. I ona pokuca kod mene i otvaram, kaže, mogu ja kroz tvoju terasu da proćem da preskoči kod mene. Ja razmišljam, rekao, ja bi te pustila, mislim ti možeš i da uđeš i da vidiš sve, ali gori mi mnogo veliki šiljci. Ne možeš da preskočiš, apsolutno ne možeš, ona je mala žena. Mala žena, majke mi, manja od mene. Ovako kao anđela. Ali je lepa žena, moram da kažem, ima prelepu kosu. Ja si vidjela kako ona ima lepa kao... Anđela! E, si vidjela kako ima lepu kosu? Uglavnom, ona je ušla tu, sedela, ja sam nje dala kafu i sve kao i uvek. I ona je pričala sa nekom drugaricom telefonom, kao zovi ga ti, meni neće da se javi ovo ono, onda ono ga prelada, on nije tu. Onda ne znam ko se kome javio, da, onda je ona prekinula, malo pričala sa mnom, rekla mi kako se ponovo posvađa i kako ona ne možeš, kako ona je poludela, kako je i on lud u mozgu i kako oni treba da budu zajedno. Rekao, super, vrati se onom bivšem, od kom toliko lepo misliš. U stvari, ona ima bivšeg koji je mnogo mlađi od nje, tipa 20 godina. Tako što si s njegovom mamom. Njegova mama nju obožava i ona i dalje redovno ide na ručak sa mamom svog bivšeg koji sada ima, valjda ženu, ne znam. Jao, živote! Uglavnom, komplikovana priča. I ona je sedela tu i onda je neko pozvao i to valjda njena prijateljica ili ne znam ko da joj kaže kako se čula s ovim, on je na poslu, više nije kuće, svakako ona ne sme da uđe, to je njegov stan, vodi se na njegovo ime i kako hoće da se ona pokupi da ode. Ona se žena pokupila i otišla, ja nju od tad nisam videla. Ne. Ona je sutra dan došla i ja sam nju vidjela i pitala sam kako, gdje je spavala, šta je radila. Kaže, bila je u hotelu, kaže, bila je super, išla je u spa. I on je njoj otvorio vrata, ona je pokupila sve stvari i izašla. I nje nije bilo dobrih mjesec dana. I skoro, ona se odjednom pojavila na terasi. On je ludo, wow, znači pravi žurke, ovo ona. I ona se odjednom pojavila na terasi. I mislim da je čak i ona živi s nekim drugom, zato što je neko bio tu. Jer znam da i ona kad je došla i kad sam vidjela na terasi, je rekao, onako šok, šta radite? I ona kao, on je doživio nesreću s motorom i ona je došla da mu pomogne. Ali hoće da izbaci ovog druga koji se uselio. Ja nije znala kako, rekao, neću spavam to ako drug spava, to spavam u isti kraj nego drugom. No, nebitno. I onda je ona meni rekla kako je ona, čim je otišla od njega, otišla u bolnicu. Nije smiješno. Mjesec dana bila na klinici da se leči, da njoj bude bolje. Jer je ludno, da. I sad njoj je bilo bolje, onda se vratila njemu da pomogne koji je on sad u bolnici. Bude priča skroz. Posle toga, posle par dana se on pojavio i došao ovako, izašao, vidio mi je rekao ćao. Ona je izašla u isto vrijeme i on rekao, vratila bi se moja mala doktorka. Ona je inače sestra, njera, vratio bi se moja mala doktorka, a vidite nju ovako malo ispred njega ovako. Ajde, kao da odglumim, ajde. Vratila bi se moja mala, upravo, ja kad sam ih videla, ne znam da se smijem ili da plačem, rekao, a super, ja sam pričala o njemu, šta mu on imao neke šrafove u
u ramenu, povredio se. To sve ne, moramo da okažemo, da od kada se vratila, jednom su se posvađali. Ne, prvo, ne, u prvih par dana kad se vratila, on je pokrenuo neku svađu, nešto, uništila si mi ovaj PS4, neku glupost, a ona je bila u fazonu, ja neću se svađam, ja ništa nisam gledala, ja neću se svađam, i ona je to ponovila 4 puta i on se smirio i tu se svađa završila. Da. Posle toga oni su dobar period vremena, skoro su nešto jednom bili posvađali. Da, nešto se lomilo i bacalo. A sad nismo videli ni jednom ni drugog i vade svaki. I mi smo toliko zagovarali naše komšije da mislim kad bi oni o nama video snimili, ko zna šta bi sve rekli. Nema, šta kažem, mi smo fine. A mi smo fine, mi se ne svađamo. Oni isto ovaj danas čuju, pa rekla mi, znaš, prošli put kad sam pričala, sad kad si bila u Parizu, ona je bila tu na terasi, ja pričala s njom, kaže, svađate se ti i tvoja sestra? Rekao, pa malo. Malo. A onda bi rekla, pa ko mi? Kaže, moramo na lečenje. Žalim se. Ljudi, nadam se da vam je ovaj video bio interesantan. Ako želite, mi sad nemamo ne znam ja kakve teme za story time da vam pričamo, ali desi se ponekad da se setimo tako nečeg zanimljivog. Da, tipa, i meni ovo nikad ne bi bilo nešto kao da ispričam. Mislim, ja sam to pričala svima oko meni, onako bilo mi je zanimljivo. A nikad ne bih mislila da bi to vama bilo zanimljivo. Ali ja, na primjer, ja volim ovo i pretpostavljam da bi vam... Ajde, volim da pričam. Uglavnom, zaključak je da... Ađela je naša gossip girl. Nismo se dogovorili, verite nam. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal.